Dobro, brate, što se dešava sa svirkama ovih dana? Rokate negde, ono... Pa... Jel vežbate, pripremate se za ovo veliko otvaranje korone? Tako je, nadamo se da će ova korona i ove mere da sjašu. I nadamo se da će uskoro krenuti ili normalniji ili normalan život, zato što mislim da su svi već izgoreli od ovog, pošto ima mnogo nekih nelogičnosti i apsurda kako neke stvari mogu da se dešavaju, neke ne mogu. Ljudi sede kući, pucaju lagano, odumiru im organi od zabave, emocija i slično. Pa ajde, manje više za organe. Naši organi su ono donekle zamenjivi, ali činjenica je da je depresija rasta i nezadovoljstvo. A samo da vrate, objasnimo gledalcima, koja je tvoja funkcija bila u Loco bendu, šta si radio? Ja sam u tom bendu, vodio sam bend i svirao sam gitaru. U ovom drugom bendu isto pomažem u vođenju i sviram gitaru. Da. Vokali su vam bili fenomenalni, znači vidi vrate sad, da se ne lažem, znači vidi, meni taj pop pravac, meni to nejasno. Opet pop. Uvijek će biti pop. Žao mi je Nikola, ali pop. Dobro, brate, ali to ti je ona pesma popet, popet. Ali gledaj, brate, Loco band je po meni, znači ja ne poznajem drugi band. Loco band je band koji je zvučao jače od svih originala koje ste vi svirali. Majke moje, znači, brate, od Farela preko Metallike, preko Nirvane, preko ovoga, onoga, Prodigy, znači, druže, Rammstein, brate, kakvi su vaši kaveri bili, ja sam ne bio šokiran, nego fasciniran i ono kao, jel, brate, ovo realno? Dobro, band se trudio da to bude CD look like. Kakav CD look like, druže, vi ste, a ne, ja se, brate, ne zaznam sada, vi ste zvučali bolje nego mix master studijski od naj... Brate, ne ložim te. Ne, znam, razumijem, nego zahvaljujem se na komplementu. Pa nisam ja veverica, brate, pa ja imam uši, brate. A ovo je kazna za uši. Trenutno. Ne, šta je fora? Fora je što smo se mi trudili da to bude što više verno originalu, a da ima koncertni nastup. To se isto prenalo i sad u nastavku posla, zato što smo mi nekako učili taj posao i zaključivali jedni uz druge šta kako treba i na kraju, posle toliko godina rada na tom istom sistemu, jednostavno taj sistem nekako postane deo tebe. Tako da, kao što ti guraš rep, onako potpuno prirodno, toliko mi se trudimo da prirodno to izbacimo. Samo te pitam, imali ste jedan ili dva ženska vokala? Imali smo na početku dva ženska vokala, pa je tu onda bilo nekih zamena. U početku su tu bili Nataša Guberinić i Marija Đorđević. Pa su onda prošle neke devojke, ja se sad izvinjam svima koje neću pomenuti možda sada, da ne bi bilo predugačka emisija. Sad si kao Saša Popović. Molim lepo. I na kraju se završilo sa Jovanom Repović i Igorom Simićem, koji su isto bili brutalna varijanta. Sve te postave su bile idealne za vreme u koje se to dešavalo. Dobro, brate, da se vratimo na pop. Šta je sa tim Igorom Simićem? Opet. Pa šta se desilo njemu da on... Što ste se bre razišli, čovječe? Jeste funkcionisali odlično? Zašto Igor hteo solo karijeru? Šta? Pa čovek je imao poriv da pokuša da napravi nešto svoje. S druge strane, tržište, a to i Velja može da potvrdi, tržište je tako bilo da jednostavno primat neminovno je počela da preuzima samo domaću muziku. Pričaš na hrvatskom, primat? Ne, ne kao primat u smislu majmun, nego primat kao kategorija koja se više traži. Dobro, čekaj, ali vi pratite Igora u toj njegove solo karijeri? Apsolutno. Pa onda, brate, pa što mi to nisi rekao odmah? Pa to ti kažem. Pa ja sam mislio da... A ti hoćeš sa mnom da se svađaš? Ja vidim. Ne, ne, ne. Ja vidim, ova devojka me brani, Velja me ovdje šutira. A ona se zove, nja je kršteno ime Branka. Nego, slušaj, brate, ja sam tebe skapirao kad si rekao Igor je napustio bend i krenuo solo karijeru da mi moramo...
da ga rastrgnemo sad u emisiji. Ne, ne. U stvari, vi ste ostali zajedno na tom putu, pa što nisi rekao? Vi zapravo kolega od početka na tvojoj strani. Ne, na neki način, da, tek sad to uviđam. Ne, ne, mi smo se dogovorili da nastavimo da pratimo Igora i dva člana benda, naš basista Goran i pevačica Jovana, su imali neki drugi plan. Zato što sam povredio nogu. To je antiterapija. Boli me noga, boli me noga. Dobra, reci bre, daj nogu ovamo, brete, daj spruži nogu. Ne, u tome još više boli. Ne, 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 bre, aj priče sad. A, ne. Ajde, brete, Igor. Reci, posle svaljate se, vi dobijate putre. Ajde, Goran. Malo više, malo više. Goran svira bas. Ne toliko više, Buraze. Ne toliko više. Ako hoćete 50% popusta na maštažu, ukucajte kod Jujice. Samo u tržnom centru Kaluđerica do 15. augusta. Od 23 do 00. Izvinjavam se, kad smo već kod Igora, sada kad sam u šminkernici pomenula ko su nam gosti i o čemu se radi, skoro svaka žena je znala tu pjesmu Poveru i ljubav. Eto ga. Možete reći da je to... Sem Džusa. Ja nisam. Svaka žena Sem Džusa. Nisam ni ja znala, evo, iskreno da budem. Ali sve... Sve žene su ozbilj kakav je munje najveći. Ja sam znala. Sve žene su znale. Manje više, samo odmah su tu rekla. Mi imamo tu pjesmu spremnu, pa kolega... Vrijeme je da čujemo neki pop. Da čujete pop malo. Vrijeme je da čujemo neki pop. Daj više da čujem i ja, brate. Režija, hoće kolega da povjeruje. Evo nas, povjerovali smo u ljubav, taman pred ovaj dan zaljubljenih, manje više. Evo, sad malo leženija situacija, polako, ali sigurno se opuštamo. Možemo pričamo o popu. Možemo da pričamo o popu, sigurno imamo vremena. A, evo, ne možemo sad da pričamo o popu više. Meni je baš žao. Dobro večer, kolega. O, zdravo! Šta, prošle reklame? Prošle reklame, prošle sve, ali dobro. Mene samo zanima... Taj pop, na što misliš? Ne, odlična pesma, brate. Sad promenio sam mišljenje skroz bih. Slavka, vidiš? Isti i ti. Kako si u WC-u, jel? U WC-u si čuo numer. West Coast. West Coast. Zabraj, ti stvarno, šta ti je, pa druže, pa ti ne znaš da imam konzumaciju. O, izvinite. Moj burazir. Dobro, šta je s kolenom? Kad je napravljena ova pjesma? Ko je pisao ovaj pjesma? Pre par godina, da budem iskren, to je ko autor Igor Simić, a ne znam, mislim da mu je neka ekipa iz Makedonije radila numeru, pošto se ja ne bavim tim delom, pa ćete mi oprostiti što to ne znam. Daniel Kajmakovski. Mislim da sa Danielom sarađuje, ali mislim da Daniel nije direktno umešan ili grešan. Dobra, vidi, bate, ja i žmurečki gađam u centar, razumeš? Stara mještica. Vidi, Daniel Kajmakovski je stvarno, brate, preveliki talenat i vokalist. Ali, znaš kako, brate, ja dozvolit ću sebi da kažem, a to su me posavetovali neki ljudi u određenim momentima moje karijere, da je dobro što mi se nisu desile saradnje sa nekim najvećim imenima na našoj sceni, jer nekako, kad imaš saradnju sa tim najvećim imenima, nekako nestaneš odmah. Razumeš? To je kao, znaš, kao da si posetio mesec i nema te više, znaš, nikad više nećeš kročiti. I sada, da li verujete da su ljudi bili na mesecu? Poveruju ljubav. Poveruju ljubave, tako. A da li mislite da je zemlja ravna ili okrugla? Ostaću uzdržan. Pa dobro, i to je odgovor. Zaosećaš. Škola kaže kao lopta. Dobro, znači, brate, uzdrž se u ovo da će proći ovo sve i da se te mere... obaraju i da kreću svirke, jel tako? Jeste, nadamo se i... Ajde da krenemo, izvinjavam se od situacije, šta se desilo kad se pojavila korona i koliko vas je to zapravo usporilo i zaustavilo sve? Na čemu ste radili, šta je trebalo sve možda da izađe, da postoji? Evo da napravim mali uvod, pošto sam igrom slučaja uključen u taj deo eventinga Srbije, imam i svoj event centar i trudimo se da što veći broj ljudi zabavimo toku godine. Igrom slučaja sam i u upravnom odboru Event industrije Srbije, koji se trudi da sada ovim vremenima prikaže ozbiljan značaj i koliko ljudima je to potrebno i koliko to novaca pravi Srbiji i koliko je to bitna stavka. Sjajno. I ugostiteljstvo i turizam, sve se to nadopunjuje eventingom zato što ljudi dolaze zbog kongresa, zbog venčanja, zbog privatnih zabava, zbog svih mogućih
privatnih ili corporate proslava i Velja je isto uključen i zna koliko često nastupamo i on i ja za ljudi iz inostranstva koji ovdje dolaze i ostavljaju ozbiljne novce, koliko su puni hoteli, koliko se troše hrane, piće i igrom slučaja smo sada u sistemu da da smo pozvani od strane gradske uprave i od gospodina Vesića da pokušamo da restartujemo tu industriju i da vidimo da li možemo da počnemo ponovo da se bavimo zabavom ljudi koji će doneti Srbiji dosta novca. I mi se iskreno trudimo po tvrdnjama ljudi iz lokalne samouprave da ćemo već polovinu marta moći da obnovimo te neke i nastupe i zabave i da će ljudi početi da funkcionišu normalno ili normalnije pod nekim merama. Jer zaista mnogo je benefita i od koncerata i slično. Evo, ti možeš sam da kažeš koliko je bolje kada postoje koncert i slično. A imam ovdje jedan dokument koji nedvosmisleno govori da su ljudi u Nemačkoj izmerili na Martin Luther univerzitetu u jednoj nemačkoj sali, gdje su sproveli opsežno istraživanje, da u suštini koncerti kao takvi s primjenom mera iz normalno ventilisanje prostora uopšte ne ugrožavaju ljude koliko je to prikazano u nekim državama, pa i kod nas. Naravno, niko neće da prihvati odgovornost da nekog zaraze ili slično, ali... Nas ne dolazi do te ugroženosti nakon kombinacija i odlazaka sa tih događaja gde se spajaju... Ali to nije bilo tamo. Gde se spajaju posetioci i razmenjuju se pljuce. Nemačka je izdala informaciju da se 74% njihovih građana zarazilo kući. Jer su sve vreme bili u karantinu, tako da nisu bili nigde. Zato je ona se Karlo Kolući, ali gledaj, brate... Ti imaš specijalan šild, to je nešto drugo. Ne, mogu da ti kažem, brate, uopšte je poznato da i Austrija, i Nemačka, i Švajcarska, bez Balkanaca i naših zabava i ljudi koji su stanovnici njihovih država ne bi imali toliko kapitala, ono... Znači, najviše ljudi sa Balkana su... uneli i unose kapital njihovih država i oni su jaki zbog nas. Tako da je toliko od važnosti da naši ljudi funkcionišu u njihovim državama kao i u našoj državi. Tako da se apsolutno slažem sa tobom. Mene zanima. Pa da. Mene zanimaju te brojke, stvarno. Koliko je zapravo... to bilo krucijalno, ova cijela situacija za evente, za ugostiteljstvo i da vaša organizacija i udruženje zapravo brine, vi morate također da brinete o zdravlju i sigurnosti gostiju i svega. Tako je. Mi smo predali jedan projekat Ministarstvu zdravlja i Institutu za javno zdravlje koji se zove Mi brinemo, gde je detaljno objašnjeno. Izvini, Munja, kad god pusti ovaj bit, ja odlepim. Ali on nikako ne bi prošao kroz taj program, to ne postoji šansa. Znači, ovdje se ovo što ste odradili, Mi brinemo, koliko mogu da pročitam, pasivni sistemi prevencije u pripremi na jedan normalan i siguran nivo, zato što je veliki je nonsens da recimo, sad bez uvrede svima, ali restorani koji imaju 200 kvadrata rade imaju 200 zvanica, a recimo venčanja, korporativne zabave i kongresi koji se održavaju 700 do 1000 kvadrata objektima i koji imaju isti broj zvanica ne mogu da rade. Znenite, možete samo da objasnite gledalcima šta znači nonsens? Nonsens, glupost. E, dobro. Hvala. U najkraćem. Možda nije tačan prevod. A kako pomoći ljudima koji možda ne znaju toliko o ugostiteljstvu, u smislu na koji način mogu li oni vama da se obrate, da poprave svoje stanje, jer možda ne znaju, možda ljudi neki koji se bave nekim možda manjim ugostiteljstvom i nisu toliko uključeni u to, možda su novi, ne znaju na koji način mogu da organizuju dobitaj. Da, kažem, to su sve neke normalne higijenske norme, tako da ako nekom treba, neka nas nađe na internetu, to je udruženje Event Srbije, mada mislim da svi elementarno pristojno obrazovani ljudi znaju šta znači imati čist ugostiteljski objekat, je li tako? Ali kao generalno mi kao ljudi bi trebali da znamo koje su mjere. Otprilike kad uđeš u lokal, potpuno je logično da ćeš da odeš da opereš ruke, da se odmakneš, mislim to su važno. To nisu nikakve neke nenormalne mere, to inače svaki normalan čovjek radi i u normalnom ponašanju. Ti mene malo prepitaš, kaže, gde si čuo pesmu u WC-u? A evo sad smo došli do toaleta. Molim lepo. Jer se slaže sa mnom, kao muzičar, da muzika se najbolje sluša u toaletu. Ako postoji kvalitetan sistem u toaletu. Brate, kunem ti se evo svaki put i pitam sve ljude koji se bave muzikom da li su najviše inspiracije imali u toaletu i da su... Znaš, ono, u studiju, evo, brate, profesore, reci ti, kad se pravi pesma, znaš, i sada miks, ovo, ono,
i pustiš u studiju i otrčiš do klonje, tamo uvek čuješ bas drugačije, visoke i najbolje oceniš pesmu dok si u toaletu. Ne, mi smo u toaletu obično jurili... Izvini, pitao sam profesor. U toaletu jurili reverb dobar, zato što je prirodna reverbacija, ali... I zavisi koliko ti imaš veliku bešiku, koliko imaš vremena da slušaš numeru. Brate, ja sam igrao za Bešiktaš, brate, kad sam... E, pa onda, to je to. Ali tu već, to je tema koja vodi do prostate, ali ono... To je nešto drugo. Samo da kažem, muzika se... Evo, na primjer, pesma od Ša i Mije Borisavljević. Dobro. Ja tu pesmu nikako nisam mogao da svarim, ono, baš dugo. I bio sam u nekoj žurci i otišao sam do toaleta. Brate, dok sam ono, razumeš, znači, tako sam doživeo taj bas i taj vibe, da sam rekao, brate, kakva pesma, i vratio se na žurku ludilo. Častio ceo klub, sve. Razumeš? Da, ima istine tamo. Dobro. A vidim, definitivno kreću žurke. Znači, tu nema šta. A samo da se razumemo, žurke su mogle i da funkcionišu u nekoj dnevnoj varijanti svih ovih meseci. Zašto se to nije dešavalo u našoj državi? Pa zato što bioritam ljudi nije takav. Neko ko ceo život izlazi uveče... Nije ni bioritam ljudi da im neko zabrani posle 8 uveče da izađu da prošetaju kroz grad. Znači, bioritam... Pa zato jesu svi na granici ludilo, ali ga? Pa dobro, ali zar se ne slažeš da su trebali sami ljudi da utiču na svoj bioritam trenutno zadat, razumeš? Pa vidi, i pokušavaju oni. Ti imaš lokale po gradu gde se dešava neki život. Međutim, kada ljudi znaju da je to na kraju ipak negde zaustavljeno i spregnuto, niko neće se otkačiti do kraja. Znaš? Pa ali samo Mira Škorić. Otkači sa mnom do ludila, odavno nisam tako ljubila. Otkači. Ali vidi, to je pop, a sad si otpeo pop. Ne, ovo je punk. Ne. To je siro futa, to je pop rock. Ne, Jami. Nemoj. Jami i Mira Škorić su punk, tu da se razumije. I Vera Matović. I malo tehno. Misliš, Vera Matović. Vera Matović je moja, brate. A Izvorinka Milošević? Ma kak, Izvorinka Milošević, Izvorinka Milošević, brate, pa mi smo na medaku non stop. A brate, vidi, Vera Matović je moja najbolja drugarica, brati Branka Sovrlić, tu nema priče. U, kako ide veliki hit? Či? Od Branka Sovrlić bilo bi dobro za tebe da manje gledaš od druge žene. Ne. Bilo bi dobro i meni da svoje noći poklonim tebi. Ne, izvini. Ultimativni hit te umetnice je Čarobnjakov sin. O kako je lep, o kako je fin, kao da je Čarobnjakov sin. To ne peva ni jedno od navedenih pevačica. Branka Sovrlić, molim lepo. Tu si, brate, evo, vidi, brate. Evo, ajde, koliko? Znaš kako si se zajebi? Gledaj sad. Paj sad ovo. Čarobnjakov sin. Dok oni vide o čemu se radi, da se malo mi isto uključimo. Režija, ako može da se pusti grupa Profesor i Promo, vidimo, malo prokomentarišemo nešto s vama. Verujem, brate. Zablokira mi mozak u sekundi. Lela Andrić, druže. Grupa Profesor i Promo. Lela Andrić? Pa, tebra, verujem, brate, nisam ja veverica.